Evo nas ponovo u studiju i ja rekoh na početku, počeo septembar, počela školska godina. I evo, to je ovako uvek zanimljiva i uvek aktuelna tema u ovo vreme, u ovo doba godine, dakle početkom septembra. Dušica Tričković, direktorka osnovne škole Rade Domanović, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na poziv. Kako je krenula nova školska godina, nekako sa vaše tačke gledišta, kad je vaša škola u pitanju? Ja bih voljela da obrazovanje i škola bude aktuelna tema tokom cele nastavne godine. Na početku ili kada je neki problem. I eto, jedna mala sugestija, ali svakako vaša televizija uvek prati život i rad prosvete. Pripreme su uglavnom u toku leta realizovane što se tiče kvaliteta nastave, znači nastavni planovi i programi, školski program, razvojni planovi i tako dalje. Kada se kaže da smo svi na raspustu, ne, na raspustu samo... Deca su na raspustu, a mi smo zaista imamo raspust, odnosno odmor kao i svi ostali zaposleni. Na sreću našu, centralna je gradska škola, centralno jezgro, ali iz celog Niša nam deca dolaze, tako da imamo odeljenja koliko smo je planirali u prvom razredu. Da, imamo oko 100 učenika prvog razreda. Planirali smo 94 odeljenja. Znači, u odnosu na prethodne godine povećao se, smanjuje se. Isti broj, ali je struktura drugačija. Sada je veća potreba za celodnevnom nastavom, znači za boravkom učenika od ujutru do popodnevnih časova dok roditelji rade. Tako da ove godine imamo 3 odeljenja celodnevne nastave, a samo jedno redovne nastave. Celodnevno, to je ono boravak, popularno. Popularno boravak. To znači da sve više i više roditelja radi i da prosto... Da, a može da znači da imaju poverenja u nas. I to može da znači. Ali je kvalitetnije organizovana nastava u okviru celodnevne nego boravka. Boravak se razlikuje zato što on okuplja decu iz svih odeljenja, pa se pišu samo domaći zadaci. Celodnevna nastava, deca imaju i prepodne i popodne nastavu, a u okviru toga i pisanje domaćih zadataka i slobodnih aktivnosti. To je dobro i za roditelje, da kada dođu posle posla, nemaju obavezu da pišu domaće zadatke sa decom. Tako je, ali zaista je tako. Oni ne nose knjige i torbe kući, samo petak, kada bi roditelji eventualno imali bar malo uvid šta su deca radila, čisto iz informativnih razloga, ali naravno nekada mora pomoć i podrška roditelja u savladavanju tih početnih sadržaja. Kažu, deca su spremna, došla u školu, imaju lep su obučena, imaju knjige, sveske, obuću, sve što im treba, ali to u stvari nije suštinska priprema. Pa naravno. Koliko naša deca, kako je vaše iskustvo, koliko naša deca dođu pripremljena? Mislim i na predškolce, i na prvi razred, pa i na ove valjda treba da se pripreme malo deca i za ove više razrede. Tako je. Pa i tu smo nekako pojam pripremljenosti shvatamo drugačije. Što kažete, to su tehničke situacije i stvari, patike, obuća, odeća. Uvek nekako imamo fokus na nečemu što nije suština, već je u stvari najvažnija ta psihološka priprema. Za prvi razred nije uslov da se zna, da se čita, da se piše i sve ono o čemu ste vi sada govorili, već je u stvari najvažnija spremnost i motivacija. Mi smo to prepoznali i prepoznali smo taj neki strah od nepoznatog baš tog prvog dana, pa smo pre početka nastavne godine, odnosno u petak, mislim da je bio 30. avgust, organizovali roditeljske sastanke za učenike prvog razreda i naravno još jedna prekretnica sa razredne na predmetnu nastavu za roditelje učenika petog razreda. Tako je. Tako da smo sve i te tehničke detalje i pravila ponašanja i sve ono što su roditelji želeli da pitaju, tada je bila prilika kako bi taj prvi školski dan bio svečan, kako bi smo ih na neki način relaksirali, što se sada popularno kaže, razvili rezilijentnost, odnosno otpor na stres i pridobili za dalje dane koji predstoje.
Mislim da smo uspeli u tome i zaista sam srećna. Ja sam uvek pesimista kad vidim roditelje ili taj prijem đaka prvaka ili petaka i tako dalje. Uvek je kod nas nekako drugačije i posebno. Naš tim se zaista potrudi da to bude svečano i relaksirajuće, ali sam zadivljena sadašnjom generacijom roditelja i decom kako su došli i kako su se u vreme i priredbe i prijema ponašali. Tako da ova generacija, za razliku od prethodnih generacija, od korone pa nadalje, mogu vam reći da obećava da ćemo imati dobru saradnju i ono što je najvažnije, poverenje roditelja u škole se nekako čini mi se vraća. Dobro, ja sam čuo od jednog vrlo iskusnog školskog psihologa, nije iz vaše škole, da poslednjih godina dolaze i u predškolske ove grupe, pre svega u predškolske, ali u prve razrede, deca koja su sve manje i manje socijalizovana i koje se sve teže i teže uklapaju u kolektiv. Je li to tačno? Je li to i vaše iskustvo? Tako je. Tako je. Pa naša deca su potpuno otuđena, zahvaljujući i eto, roditeljima i generaciji roditelja koji su se urodili sa mobilnim telefonima, pa su taj stil preneli na decu. I tu vam je već jedno otuđenje i jedna velika opasnost od uopšte razlike realnog od imaginarnog sveta. Tako da je jako teško i adaptirati decu na jedan realni svet, na interakciju između dece, na razgovor, na druženje, pa i na svađu koja je nekada i lekovita, jer ona produkt svađe će biti razrešenje konflikta i opet druženje. Tako da je dosta posla i za vaspitače i za nas sve u školi, ali svakako razgovori sa roditeljima i predočavanje svih ovih opasnosti, kao što i rekoste, pod broj jedan opasnost je mobilni telefon. Pa, hoću da kažem, čini mi se da sad škola, bar kod nas danas, upravo dobija još veći značaj. Obzirom na to da su deca uglavnom kod kuće prepuštena mobilnim telefonima, da mnogo manje izlaze, da se mnogo manje druže, da se mnogo manje igraju. Škola postaje centralno mesto za socijalizaciju i komunikaciju i čini mi se da dobija još veći značaj nego recimo pre, šta ja znam, kad sam ja išao u školu, da ne kažem pre koliko godina. Tako je. Pa koncept uopšte same škole neophodno je da se menja. I nema potrebe da neko nama kaže kako mi treba da radimo i da čekamo uputstva. Potrebno je da pratimo potrebe dece, potrebe roditelja, savremeni život i svet u kome se nalazimo i da na taj način kreiramo sigurno, stimulativno i pozitivno okruženje za rast, rad i odrastanje. Dobro, vaša škola je specifična, jedan pozitivan primer, već odavno nema mobilnih telefona i to, čini mi se, ja sam radio i priloge na tu temu više puta. To nije nešto što je nametnuto deci. Čini mi se da deca to nekako, bar po reakcijama koje sam ja vidio, prihvatilo na pravi način. I to je jako dobro iskustvo i za druge škole. Tako je. Jedno zaista pozitivno iskustvo 2018. Od 18. Tako je. Ali moram da priznam da sada već ovaj prelaz i ova pauza od 2 meseca, neophodno je biti dosledan u prvoj pa i u drugoj nedelji, što se tiče učenika, ali i roditelja koji su u školskom dvorištu i ne odvajaju se od telefona, pa tu imamo dužnost da malo i njih opomenemo. Znači, škola bez mobilnih važi i za učenike, i za nastavnike, ali i za roditelje. I za roditelje, tako je. Ali ove nedelje smo tolerantni, pošto je nedelja prilagođavanja i to nam je važno da uspostavimo jedne zdrave, tople, saradničke odnose. U ponedeljak već imamo roditeljske sastanke, gde ćemo ih upoznati sa svim pravilima ponašanja, a i sa svim ovim preprekama na koje smo sada naišli ove nedelje. Znači, sada je jedna faza posmatranja šta treba menjati u koristi dece i naravno zarad kvalitetnije nastave i zdravog odrastanja. Dobro, zanima me recimo, to je sad neko prilagođavanje, rekao ste, malo ćete da tolerišete mobilne telefone. Zanima me preko leta, do koje mere treba
ovaj sad deci nametati, recimo, koliko treba da ih, pustimo da ne rade ništa? Šta da radimo s decom, recimo, preko leta? Ništa. Ali što se tiče obrazovnog dela, ne. Učitelji imaju naviku, odnosno da daju lektiru koja može da se pročita, ali ne mora. Važno je da mi pre nego što odu na raspust, formiramo kod njih zdrave navike i potrebe za čitanjem ukoliko je moguće. Ali nikakvi domaći zadaci, to je potpuno kontraproduktivno, ili priprema za školu desetak dana pre polaska. Čak i to, da? Ne. Prva nedelja je za inicijalne testove. Inicijalni testovi se ne... To što smo zapamtili od prethodnih godina. Tako je, mi to radimo već dosta dugo, ali je to sada u modi od prošle godine, kod svih što je poželjno. A to ne utiče na ocene? Ne, ne. Inicijalni test je u stvari start svakog učenika. Inicijalni se ne ocenjuje, već da se vidi odakle da se krene. Ne možemo da učimo sada Pitagorinu teoremu ako deca ne znaju da sabiraju množi i ne znaju, na primjer, redosled računskih operacija. Tu gde je dete stalo, odatle se počinje. Jako je teško. Svako dete je individuo za sebe. Koliko imate učenika, toliko imate tako reći, toliko startova, ali to je veština nastavnika svih nas, da damo pomoć, da damo podršku i da roditelji ne misle sada da se inicijalni testovi ocenjuju. Ne, tu se samo procenjuje kvalitet znanja i kako da nastavnik planira naredne školske dane. Koliko će sad biti lakše, pošto je smanjen broj učenika, ono, maksimalno 25, jel može sad nastavnik realno da se, eto, posle tog inicijalnog testa, da sagleda svakog učenika i da se svakom baš posveti kad ima 25. Meni ne izgleda to baš. Tu smo ušli u jedan mali problem zato što se zakon primenjuje sukcesivno od prvog razreda. Tako da 25... Tako je. Ova zatečena odeljenja ostaju ovako kao što su sada. To važi za prvi razred i za svaki naredni razred. Međutim, nažalost, mi nemamo toliki broj učenika u odeljenju. Ima škola koje su jako brojne u okolini, mislim, ne baš u strogom centru grada, gde se grade i zgrade i više učenika. Prosto doseljavaju ljudi. Tako je, doseljavaju se ljudi, pa oni imaju možda i po 30-ak učenika po deljenju, što je, u stvari, ako podelimo čas na 45 minuta podeljeno sa 30, vidite koliko je to, tako reći, minut po ništa, ali zaista ništa. Ali imamo dosta i učenika sa posebnim potrebama, IOP 1, onda individualizacija i IOP 2, individualni obrazovni program, gde se poseban program pravi za decu sa teškoćama u savladavanju gradiva. Ali oni su u odeljenjima, je li tako? Oni su u odeljenju i to je posebno angažovanje nastavnika. Tu nastavnici zaista se mnogo angažuju, ali naravno pruže pomoć i podršku. Ali jedno tako dete se broji kao četvoro? Kao troje. IOP 2, troje. Ali na našu radost i sreću imamo, naravno, pomažemo svima i radosni smo kada vidimo napredak svakog učenika, ali imamo i učenike sa IOP-om 3, individualni obrazovni program za izuzetno nadarenu decu. Tako da se njima takođe piše... Mora njima da se posveti posebno. Da, i to je po predmetu. Znači, nije uopšteno za sve, nego za šta je učenik. E sad, pričali smo o pripremi učenika za školu. Da. Za školsku godinu, kako se škola pripremi, kako ste se vi pripremili, recimo, za ovu školsku godinu? Pa znate, te pripreme su tako više u smislu briga, a ne dela, jer je zaista malo materijalnih sredstava da se tako jedna velika škola stara 120 godina održava i u smislu tekućeg održavanja, ali i kapitalnog održavanja. Mi nemamo dobar prostor za igru, za sport, a stimulišemo s druge strane i sport i zdrave stilove života. Nemamo dobre i bezbedne terene u školskom dvorištu, pa i školsko dvorište, kao i u drugim školama, nije baš tako bezbedno i ograđeno, tako da pristup imaju, tako reći, u toku noći ili posle časova svi. To je i procenjeno od nas nakon tog našeg istraživanja, da je najkritičnije mesto i najrizičnije kao nebezbedno je školsko dvorište. Noću.
Evo, ja imam takvo iskustvo, pored druge škole živim isto u centru i definitivno je to tako. I to je hitno treba rešiti to da bismo imali uslove da deci pružimo zaista mogućnosti za sve vrste sportova, na kraju za igru i za ples. Pa evo, imate vi onu botaničku baštu beše, pa i ona treba, ona bi bilo lepše da se još proširi, da može da se uživa i u tom školskom dvorištu. Tako je, da ne dođu uveče i oberu. Bude i to, nažalost. I samo vi kažete, i dalje nose nastavnici uniforme, a đaci ne? Posle 15. septembra, sada su velike vrućine. I apropo pripreme za škole, mi smo izračunali da bi uniforme za učenike zaista bila nagrada za budžet roditeljima. Kada bismo imali i zimske i letnje, ne bi bilo ni tog prestiža, ali bismo mnogo uštedili, jer roditelji zaista mnogo krajem avgusta i početkom septembra zaista izdvajaju ogroman novac za udžbenike i za garderobu. Uniforma i to je to. Tako je. Ono što je, sada samo ako mogu da kažem što se tiče udžbenika, mi retko kada, baš kad nas zakon primora na to, menjamo naslove udžbenika, tako da omogućimo i generacijama koje dolaze da koriste starije. Tako da smo organizovali 28. za Vidovdan razmenu udžbenika po principu svako dođe i uzme šta god želi od roditelja, bez ikakve evidencije, svako uzme koji udžbenik mu je potreban. Pošto je ostalo mnogo knjiga, mi smo organizovali sada. I verujte da je škola puna roditelja koji dolaze sa torbama, kesama i biraju ono što je deci potrebno. Tako ih i učimo da imaju pravu meru u svemu, da uzmu ono što im je potrebno. A da drugim ostave ono što je možda njima potrebno. Upravo tako. Dušica Tričković, hvala lepo. Hvala i vama. Idemo mi sad na reklame.